si, si, jebate. Znači, dva kamiona prošla tu, kroz tunel kad sam ja išao. Jebate, to je sad. Jiju. Aj. Da nema te kafane, evo te, ali ajde, idemo pa naći ćemo nešto. Da, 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 da. Ima jedno selo pre. Pa ne znam, jer tu može kafa da se popije, jel? Aha, tu. Dobar dan. Kafa radite? A ne radite danas. Onda ćemo kad se budemo vraćali. Ne, ne, ne. Idemo dole do dobre, tamo smo rezervisali. Sada da poslužite dole na terasu. Samo, samo. Imate tamo restoran u Konjici. Aha. Vlaš. U dobro, onda ćemo tamo. Ne, neka, neka. Sve. Da, da, hvala vam. Prijatan dan. Ja mislim da imamo pet ili tako nešto do tamo.